Poštovani gledalci, večeras imam čast da pričam sa direktorom, a i ostalim rukovodiocima Kulturnog umetničkog društva Svetozar Marković. Ne znam da li ste znali, ali 72 godine već postoji ovo Kulturno umetničko društvo. Oni su preživali sve struje, sve nedaće, sve krize, ali i sada, kako ćete čuti iz izjave našeg direktora, odnosno direktora Kulturnog umetničkog društva Svetozar Marković, sve kreće na bolje. Pa ćemo večeras i da imamo priliku da čujemo nešto o lepšoj strani Srbije i da vidimo kako se naša deca, njih čak oko 530, ukoliko se ne varam, se deci pričamo, odnosno članova, koji neguju one naše prave, izvorne, tradicionalne vrednosti. Upoznaćete umetničke rukovodioce, upoznaćete direktora i čućete sve ono što je vezano za najavu, za koncert koji će nam Kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković upriličiti 21. decembra u maloj dvorani Spensa u 19 časova. Uživajte. Poštovani gledalci, sa nama je gospodin Zoran Pavlović, direktor Kulturnog umetničkog društva Svetozar Marković. On je zadužen za sve ovo što se dešava već dugo. Je li tako? Dobro večer. Tako je, dobro večer. Dobro, znači vi ste glavni krivac što opstaje Klub Marković i dan danas ovo vrijeme kapitalizma i moderne stvari i raznoraznih vrednosti i subkultura koje nam se nameću. Sve ste rekli kako jeste. Da. I vreme i situacija i ko je glavni krivac, sve ste rekli kako jeste. Dobro. A znate šta, ja sam ovde već u ovoj kući prisutan 42 godine. Direktor sam zadnjih 4 godine. Znači vi ste sve struje prošli? Sve. I Tita? I... O, sve. Dobro. Sve, čak i pred Titom nastupao. I nastupali ste pred Titom? Da, u Karađorđevu. Interesantno. Ili šta prokomentarisao? X puta, pa nismo mi bili ti koji smo mogli da čujemo šta će on da kaže. Više od aplauza nismo vidjeli, tako da takva su vremena bila. Čak i Novu godinu sa njim čeka u hotelu i tako da. I nastupali smo. Pa vi imate ogromno iskustvo. Pa znate, 42 godine prisutom u ovoj kući i ne imao kad sam tu toliko. Da, tako? Naravno. Prošao sve selekcije i evo sad sam tu. To neko moje iskustvo u ovom boravku u ovoj kući koristim da organizujem i da sprovedem sve ideje rukovodioca, prijatelja naših dece, da sprovedemo, da napravimo nešto i da to nešto opstane i ostane. A kako je opstalo? Znate kako je opstalo? Jedina formula je ljubav prema ovome. Da nije ljudi koji vole ovo, da nije ljudi koji su članovi ovog društva x godina kao i ja, da nije ljudi iz grada koji prepoznaju naš rad, naš trud, našu želju za uspehom, našu želju za očuvanjem tradicije, da naučimo decu nekim pravim stvarima, ne bi ostalo. Da. Ne bi. Teško je, ali vi ste ipak uspeli. I koliko sam čula, sve više i više zainteresovane i dece i omladine koji hoće da budu članovi. Vidite, u zlatna vremena kada se mnogo lakše radilo, u Kudu Marković, Svetozar Marković je bilo oko 800 članova uvek. Trenutno, na današnji dan, u našem društvu Svetozar Marković ima 580 članova. Od toga samo dece uzrasta od 4 godine do 14 godina imamo oko 280 dece imamo od, kažem, uzrasta 4 godine, pa u svim, da kažem, grupama, selekcijama do 14 godina. Šta pokazuju ove cifre onda, ova statistika? Ta statistika pokazuje da roditelji prepoznaju mesto gde su sigurni u svoje dete. Gde su sigurni da im dete nije na ulici, nije non stop pored kompjutera, nije u situaciji da ode u stranu koja nije baš najbolja u današnjim vremenima, a ima ih, nažalost, mnogo. Dobro, se možete setiti, to je znači bilo pre 40 godina kad ste postali član, koliko su se vremena promenile? Evo, baš kad pričam o tom druženju, na primjer, i vaspitanju dece. Vidite, ja kad sam počeo ovde sa 14 godina i u ta vremena je bilo mnogo više druženja i između dece i uopšte između grupa, između ostalih ansambala nego sada. Sadašnje vreme im pruža mnogo više varijanti da se bave ne samo folklorom, jer nama u to vreme je folklor davao priliku da se družimo i putujemo, što se je pokazalo, videli ste sve ovo ovde, gde smo sve putovali i osvojili naravno te nagrade,
Pa vi ste bili na celom svetu, po celom svetu ste putovali. Sem Australije. Pa još tamo da odete, da. Dobro. Tako da mi smo koristili to vreme da tada se naravno sve bilo plaćalo, bezbeđeno je sve bilo putovanje i smešta i tako dalje. Sada deca imaju mnogo više varijanti za razonodu nego što je folklor. Da, da. I dosta mi to teško, ali iako je teško, ja mislim da mi dosta uspešno obavljamo, okupljamo taj broj dece. S obzirom na to da roditelji danas uglavnom decu ubacuju na neke sportove, plivanje, fudbal, gimnastiku, a vi imate skoro 300 dece, to je stvarno za pohvalu. Znate šta... Pokazujete sad jednu drugu stranu Srbije. Jeste, u narodu se, ja mislim, probudila ili budi se sve i više ta neka svest prema nekoj toj tradiciji, prema kulturi koja... Da nema folklora, mislim da bi jako teško opstala. Da. Kažite nam, šta nas to očekuje 21. decembra? To sam postavila pitanje i drugim, ali čisto iz vaše perspektive kao direktora, koliko je teško sve to organizovati, kakva vam je misija? Vidite, tradicija ovog društva se nastavlja 72. put. 72 godine kako postojimo i 72. put svake godine na kraju godine tradicionalno održavamo svoj godišnji koncert. Na tom koncertu našem gradu, našim roditeljima i svi koji imaju želju da nas vide, hoćemo da predstavimo i predstavljamo ko smo mi i šta smo uradili u toku te godine. Tako da ove godine, kažem, sve više i više rastemo, ove godine sve sekcije učestvuju i ima 580 učesnika će biti 21. na sceni. Da, divno. Kažete nam, koliko država ima sluha za vaš rad? I tu se promenile stvari. I tu su se stvari promenile. Ide na bolje. Ide na bolje. Ide na bolje. Vidite, ja ne mogu da ne podsjetim i da ne kažem, počeo od našeg grada, od našeg gradonačelnika, od našeg sektara za kulturu, koji sve više i više prepoznaju, kažem, i podstiču i podržavaju, da ne kažem, bukvalno se trude da pomognu na bilo koji način. Tu se pojavila i pokrajina, predsjednik pokrajinske vlade nam je zaista mnogo pomogao, izašao u susret, pokrajinski sekretar za kulturu, gospodin Štatkić, sve više i više razumevanja pokazuje. Znate šta, kako je bilo, super, i ide na bolje. Da, hvala Bogu, to je lijepo čuti. Vi da stvarno pokazujete neku drugu stranu Srbije. Jer uglavnom se kroz novine provlače ili neke tragične priče, ili kukanja, ili optuživanja, tako da stvarno je lijepo što čujemo ovo večera. Pa vidjet ćete, bit ćete prisutni i 21. U maloj sali sportskog centra u Novom Sadu, gde mislimo da će biti prisutno oko 1500, možda i više ljudi, to ću reći gledalaca, i vidjet ćete kroz naš program da zaista vredi ovo što radimo. Da. A koliko je naš narod, da li je sve više tuplji zbog toga što nas bombarduju sa svih strana, raznoraznim sadržajima, modernim, koliko naš narod uopšte ima više sluha kao pre za folklor? Znate šta, ova kompletna situacija, da kažem, svi ti reality i tako dalje, da ih ne nabravim, koji, mislim, moje mišljenje da ne vrede ništa, da sve više ljudi shvata da to zaista ne vredi, da ima mnogo vrednijih i lepših stvari od toga. Dakle, se pojavimo na jednom festivalu, na primjer, kao što smo organizovali već treći put ove godine, sad je postao i međunarodni, dečiji festival, mali jesmo, ali igrati znamo, pa kad oni dođu, pa kad vide da 400 dece nastupilo, pa igraju kao da imaju 25 godina, otvori im se srce, rasplinave se i hoće i da je njihovo unuče ili dete dođe da igra i da bude deo svega ovoga. Da, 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 ali vi ste i najstariji u Srbiji, ne samo u Vojvodini. Znate, mi smo jedno od najstarijih u Srbiji i jedno od najstarijih u Vojvodini. Mi uvek kažemo jedno od najstarijih i najtrofejnijih kulturno-umetničko društvo u Srbiji. Tako se uvek predstavljamo. Sve ovo što mi vidimo, sad to sve vaše trofeje. Jeste, to je sve što su naše generacije i generacije
osvajale, kad kažem generacije i generacije, ima podatak da je kroz Marković od svog osnivanja do sada prošlo oko 50.000 članova. To je jedan mali gradić. Kažete mi, da li ste možda u kontaktu sa starim članovima? Pa vidite, mi u našem kulturno-umetničkom društvu imamo i sekciju veterana. Da. Tako da i uvijek trudimo se da se setimo, pogotovo na ove godišnje koncerte ili na jubileje, 75 godina, 70 i tako dalje, uvijek ih obradujemo sa poveljama nekim kojim im dajemo do znanja da ih nismo zaboravili, da su oni ipak deo svega ovoga i da njih nije bilo, ne bi ni ovoga bilo i da mi nismo imali šta da nastavimo, ne bi ovoga bilo. Da. Kažete mi, da li postoji nešto što je važno, a da bi trebalo da spomenemo u ovom intervju? Vidite, ja uvek se trudim i koristim svaku priliku. I moje kolege i moji drugari koji tu sarađuju sa mnom, članovi upravnog odbora, koristimo svaku priliku da svuda i na svakom mestu kažemo da je naša kuća otvorena za sve koji žele da se druže, putuju, obrazuju, da stiču znanje o tradiciji, običajima, i da to nasljeđe prenose dalje. Mi smo uvek raspoloženi da primimo svakoga u sve sekcije, nema sekcija koja kod nas ne postoji. Da. A koliko je biti teško biti direktor? Znate šta? Da. Opet se vraćam na ono, sve teškoće se preklapaju sa nekom ljubavlju prema svemu ovome. Znate. A da je teško, teško je, sami znate, pričali smo malo pre, da je osnova sada u svemu ovome financije. Jako je teško, kad dođete, vi ne razmišljate samo o toj igri, nego razmišljate i da li će biti grejanje, da li će biti struje, da li će biti nošnje, da li će biti autobus za decu, da li će biti sendvič, da li će biti... Svačesetnice, da. Kao kad u kući, to je u stvari jedna kuća, ali u velikom planu, kao i kod kuće imate, znači kad ustanete, razmišljate da li će biti upaliti svetlo ili ugasiti i tako. Ali uvijek, evo, uglavnom se vratite sa svega sa trofejom. Da. S obzirom na to koliko vidim da je trofeja. Posle takmičenja, na primjer, ili posle nekog festivala i posle bilo kakvog organizovane prigode, kad se sastanete posle toga, kako teče uglavnom ta vaša radost? Znate šta, i dok je sveže, a pogotovo i kasnije i još kasnije, te stvari se ne zaboravljaju. Prepričavaju se anegdote, razne dogodovštine, situacije na koncertima, da li je nekom, nažalost, otpao opanak ili pojas, sve su to neke sitnice koje se pamte i čine sve ovo što se ovde dešava. Da, jeste. Želim vam mnogo uspeha u ovome i nadam se, moja emisija se zove Savest i nadam se da će Savest onih koji bi mogli da vam pomognu u vaše radu da proradi i da smo nešto i postigli ovom intervjuom, a ja bih samo pozvala opet gledalce da 21. decembra dođu na Spence u 19.00, ćemo imati toliko toga da vidimo koliko smo da u Novom Sadu, naravno na Spence, mi smo to već ispomenuli sa kolegama. Bukvalno će biti sve izvedeno, dosta ste tačke spremili. Znate šta, 2 časa programa, 19 tačaka, sve što postoji u našoj kući, od džeza, dramske sekcije, pa hora, folklorne sekcije, orkestri, sve. Samo bih želeo da vam se zahvalim što ste došli i što ovim vašim dolaskom nam mnogo pomažete da se proširi vest o Markoviću, da se čuje šta radimo. Za Markovića već svi znaju. Za Marković, za kulturno-umetničko društvo Marković svi znaju. Bar iz Novog Sada sigurno da svi znaju. Imate ovu dugu tradiciju. 72 godine postoji. Znači, kao što smo i rekli u toku intervjua, vi ste promenili sve struje. Od Tita preko Slobe, Demokrata i sve do dan danas. Ili ste uspjeli da opstanete. Upravo iza vas se nalazi orden Bratstva jedinstva koje nam je dodijelio drug Tito. Drug Tito, da. Eto, žao mi je što ne mogu njega sada intervjuišem. Ne znam da li bi mi dao intervju. Gospodine Zorane, želim vam mnogo uspeha u ovome.
Delujete mi kao onaj dobroćudni direktor. Da, znate što, još, da. Samo ako, mislim da, da je jako da, bitno, da. Trudimo se da mimo ovog rada ovde, naš rad proširimo van granica Srbije. Trenutno smo u fazi... Kako mislite to da postigli? Pa postigli smo tako što smo napravili protokole o kulturnoj saradnji sa svim ex-republikama iz stare Jugoslavije. I kako su reagovali Hrvati, na primjer? Najkraće da vam kažem kako su svi reagovali. Da? Bravo. Odlično, da. Imamo saradnju, opet druga strana, saradnju i sa Sarajevom, sa Bašaršijom, i sa muslimanima, sa Hrvatima, odlično. I sa Makedoncima, iz Kotora, kulturno-umetničko društvo, da. Tako da, iz Slovenije imamo Franc Marot, tako da smo sve republike uhvatili. Već smo počeli da taj plan ostvarujemo, mi smo to nazvali mostovi prijateljstva, da. I već su nam bili u gostima naši prijatelji iz Kanade, da. I naši prijatelji iz Makedonije, iz Bašaršije. Tako. Pa eto, umetnost opet je dokazala da nema granice, ne poznaje ni političke granice. Tačno. Ko od nas ne voli moj Dilbere ili Bekrio, ili neki etnos, bilo ko, Melos, Makedonije, tačno, Hrvatske, to prosto ljubav, odnosno umetnost i ljubav prema umetnosti ruši sve granice. Tačno. Evo, samo da još jednom ponovim gledaocima, dakle, 21. decembra u maloj dvorani Spensa u 19 časova trajaće izvođenje otprilike 2 sata, bit će izvedeno 19 tačaka, bit će svega, svakog žanra, i džeza, i nastupaće dramske sekcije, i hori, i folklorne sekcije, i orkestar. Dođite, uživat ćemo, kao i uvijek. Samo da napomenem još jednu sitnicu. Da? Prvi put će biti izvedeno na Spensu, mi imamo jednu sekciju u saradnji sa Zavodom za zdravstvo, u stvari sa Zavodom za osobe ometene sluhom. Da, znači, prvi put će nastupiti grupa koja ne čuje. Da, to nam je rekla i Katarina. Znači, da. Hvala vam mnogo, gospodine Pavlović. Hvala vam što ste došli i uvek ste dobrodošli. Hvala. Poštovani gledalci, Katarina Miodragović, umetnički rukovodilac, odnosno rukovoditeljka najmlađih dečjih sekcija, će nam dati sada izjavu. Ona će nam najtačnije moći da objasni šta nas to očekuje 21. decembra i gde. Dobroveče, Katarina. Dobroveče. Neobično zanimanje, do sad nisam baš imala čistu priliku da se srećem sa umetničkom rukovoditeljkom. Šta se zapravo podrazumeva pod tim zanimanjem? Umetničkog rukovodilaca? Šta sve ulazi u vaše zadatke? Vođenje grupe kompletno, znači od smišljanja šta će se tu igrati, to je muzičkog aranžmana, koreografije, saradnja sa korepetitorima i tako dalje, do neke pedagogije, rada sa grupom, pogotovo ja radim sa decom, pa je tu pedagogija baš izražena, i organizacija tako nekih nastupa, koncerata, kao nastup sad šta ćemo imati. E sad, pre nego što sad porazgovaramo o tom nastupu, jako me zanima koliko se baviš ovim poslom i koliko je vremena trebalo da prođe da bi mogla da budeš rukovodilac. Pa 4 godine ovo već radim i mislim da poslednje 2 godine onako efektivno radim. Od koje godine si počela da se baviš na folkloru? Pa igram folklor od malih nogu, ne znam koliko sam imala, 4, 5, 6, 7 godina, to zaista ne znam tačno, a u Markoviću sam već 4 godine i tu sam već 4 godine umetnički rukovodilac. Kaže mi, koliko je raste ili opada interesovanje za folklor? Mislim da raste, pogotovo u poslednje 2 godine. Ne znam koji je tačan razlog za to, ali mislim da svi kudovi trenutno u Novom Sadu poprično dobro rade. To je odlično. Koliko su deca talentovana? Koliko su deca, to je jako individualno. Da. Ima jako puno talentovane dece, ima dece koje nisu toliko talentovane, ali mislim da radom sve i vežbom se može se uradi. I da... Znači vežba je presudna. Da. Da. Vi radite također i sa posebnom grupom dece, je li tako? Koji su, imaju hendikep. Ne, nisu deca, to su veterani. Veterani, da. Možete li nešto više o tome da kažete? Naravno, radim u organizaciji gluvih Novog Sada. I to nije veteranska grupa, nego tu dolaze svi zainteresovani, znači od dece do starijih osoba. Trenutno je to grupa veteranki jer su one najzainteresovanije i radim sa njima već nekih pola godine. Sada smo išli na 41. susret gluvih i nagluvih Srbije, tu smo osvojili srebro, tako da bih žela kažem da će oni nama da budu gosti ovogodišnjeg koncerta i valjda onako najbitniji gosti. Koliko je teško raditi, odnosno rukovoditi takvom jednom grupom?
Sad već nije teško uopšte, sad mislim da se jako dobro snalazim i jako smo se dobro uklopili. Pa nije mi teško komunicirati, na samom početku prve dva mjeseca zaista bilo naporno. Dobro, a i kod njih raste također interesovanje za folklor. Da, da. Pa samim tim, neguje se u suštini folklor koliko je važan za jedan narod. Evo i kao mlada osoba, kakav stav imate prema tome koliko je folklor važan za Srbiju, na primjer? Naravno da je važan, važan je pogotovo za decu, važan zbog toga što oni, to jača njihovu socijalizaciju, što se oni uključuju u grupe, što oni uče šta je timski rad, što se oni tu razvijaju kao ličnost, a kasnije ostaju tu zato što je to povezano naravno za tradiciju i kulturu našeg naroda. Šta najčešće vežbate? Koje su to najčešće kompozicije, odnosno kompozicije koje su nezaobilazne u svakom radu folklornom? Pa mi radimo sve što se tiče Srbije, znači svih oblasti radimo i šire, ali mislim da je za svaki godišnji koncert najbitnije ono što je najbliže nama, tako da ove godine izvođački sastav baš izvodi Banat, deca izvode Bački i tako dalje. Akcenat je na Vojvodini. E dobro, 21. decembra u Maloj dvorani Spensa u 19:00 šta gledaoci mogu da vide? Godišnji koncert, mislim da trenutno imamo 11 aktivnih sekcija i svaka sekcija će da izađe sa po jednom ili dve tačke i poprilično će biti dugačak koncert. I to je to. Zato što imamo Dečiji narodni orkestar, to je interesantno, mislim da, ne znam da li u ostalim klubovima ima, i kod nas Dečiji narodni orkestar prati mlađe sastave, što je isto interesantno, jer deca sviraju deci, i imamo razne školice tambure, školu harmonike i tako dalje, školu gitare, tako da će svi oni imati priliku da pokažu šta su naučili toku godine. Poštovani gledaoci, sada ću da uzmem izjavu i od gospodina Ivice Gubića, umetničkog rukovodioca Narodnog orkestra. Osim toga što ću mu postaviti naravno pitanje vezano za 21. decembar, ja ću mu također postaviti pitanje koje je možda od krucijalnog značaja za razvoj naše kulture s obzirom na, ne volim da upotrebljavam izraz engleskog porekla, ali mainstream koji vlada u našoj zemlji. Dobroveče. Dobroveče. Da. Vi ste umetnički rukovodilac Narodnog orkestra. Koliko je to odgovoran posao? Pa to je vrlo, vrlo odgovoran posao. To je posao čovjeka koji okuplja ljude u Narodnom orkestru, vodi računa da to bude uvežbano, da o aranžmanima. Ovo je ipak jedna kuća koja ima dugu tradiciju. Za sve ove godine Markovićevog postojanja, Marković ima Narodni orkestar, i to kvalitetan Narodni orkestar, ljudi su smenjivali, kolege, orkestri. Međutim, uvek je orkestar kao orkestar ovde postojao. Evo sad ja radim na tom mestu, vodim Narodni orkestar. Koliko ima članova otprilike? Pa 12 članova. Da. 12 do 15 članova tu otprilike. To su sve profesionalci? Pa većinom su profesionalci, imamo nešto malo članova koji su u srednjoj školi i na akademiji, ali većinom su profesionalci. Sada 21. decembra, šta mogu gledaoci da očekuju? Pa 21. decembra će Marković održati svoj godišnji koncert u maloj sali na Spensu i kao i svake godine bit će kvalitetnog programa, prikaza. Šta će biti najviše izvedeno? Na čemu je akcenat ove godine? Pa bit će šarolikog programa, učestvuju sve sekcije, mi jako puno sekcija imamo, počevo od folklornih sekcija, muzičkih sekcija, sviranja na tradicionalnim instrumentima, hor koji je neizbežan sve godine postojanja Markovića, tako da će biti jedan kvalitetan i šarolik program prikazu narodnih igara, tradicije, očuvanja tradicije narodnih igara i pesama. Što mislite, vaše lično mišljenje, vi ste u ovoj sferi već dugi niz godina, koliko smo mi zanemarili našu tradiciju i običaje? Pa zanemarili smo puno. Žalosno, ali moramo priznati da smo zanemarili puno. Kulturno-umetnička društva se bore koliko mogu da očuvaju tu tradiciju, narodne običaje, narodne igru, narodnu pesmu, i to je nešto gde se prožima kultura i običaj ovog našeg naroda. Pored naših igara i pesama, mi u svom repertoaru imamo igre i pesme iz
okoline, da kažemo, bivših republika, ovaj, i čak i balkanskih zemalja, evropskih zemalja, pa tu mogu da se nađu igre iz Mađarske, iz Rumunije, iz Bugarske, iz Makedonije. Tako da ovaj jedan bogat kulturni program, znači pored onog svog što čuvamo, negujemo, prikazujemo i ono ovaj što iz zemalja iz naše okoline, odnosno u Vojvodini prvenstveno, pa i u Srbiji dole imamo ljudi koji žive iz Rumunije, iz Mađarske, iz Bugarske, isto tako Srba tamo, tako da se taj folklor održava. E sad, trebalo bi možda to podići na neki veći nivo, trebala bi nam malo bolja saradnja sa školama prvenstveno, ja to moram da naglasim, saradnja sa osnovnim muzičkim školama, srednjim školama i muzičkom akademijom. Nažalost, oni izbjegavaju da ne zašto saradnju, izraz, ali neku saradnju, jer nažalost je došlo neko izopačeno vreme gde kada se kaže narodna muzika, misli se na ono što nije narodna muzika. Na turbo folk pre svega. Tako je. Da bi mi ovde izvodili kvalitetno program, nama trebaju školovani muzičari. Mi u Narodnom orkestru i u Tamburaškom orkestru i u Dečijem narodnom orkestru su članovi koji su muzički pismeni. To je prvi osnov da imate kvalitetne muzičare i kvalitetan orkestar. Da bi imali pismene muzičare, mi kadar moramo da crpimo iz škole i da imamo saradnju sa školom, da se deca koje interesuje ta sfera muzike upućuju na kulturno-umetnička društva, jer je kulturno-umetničko društvo najbolji izvor i najbolja škola za kvalitetnog muzičara. Svi kvalitetni muzičari naši su potekli iz kulturno-umetničkih društava. Uzmite samo Narodni orkestar Radio Televizije Novi Sad pod upravom Mića Jankovića, koji je bio ovaj moj učitelj. Svi ti ljudi su prošli kroz Marković ili neka druga društva, da ne veličamo samo Marković, znači sva društva imaju kvalitetne muzičare i odatle potiču najkvalitetniji muzičari. To uglavnom nije profitabilno zanimanje, odnosno to nije zanimanje, a danas je, nažalost, ovo doba kapitalizma, profit na prvom mestu. A šta onda ljude okuplja i dalje i budi interesovanja za folklorom? Pa jeste, dobro ste rekli, to nije profitabilno, na kraju krajeva sva kulturno-umetnička društva u zemlji, sem ansambla Kolo, su amaterska. Ansambla Kolo je jedino profesionalno društvo gde su ljudi zaposleni i primaju platu za to. Sve ostalo su amaterska društva koja se finansiraju od tako grada ili koje čega, projekata koje se pišu, slab je izvor finansiranja i jedini motiv koje ove ljude veže da budu ovde je entuzijazam i ljubav prema tome što radi. Prema tome što radi i prema svojoj zemlji, jer ipak i folklor je nemoguće, jedan sastavni deo našeg identiteta, koliko je folklor bitan za naš narod. Pa bitan je za naš narod, evo to će kolege reći da ja ne spominjem, ali koje se malo bolje razume u taj folklorni segment, sam igrački segment, ali negde su priznati stručnjaci i lekari rekli da je folklor i gimnastika dva najbolja sporta za razvoj deteta. Tako da Rekli ste nam koliko je to odgovoran posao biti rukovodilac orkestra, a možete li samo da dočarate nama amaterima kako uopšte izgleda vaša proba i vaš rad? Pa vidite, okupimo se ovde, dođemo svi na probu, sednemo, dogovorimo se šta ćemo da radimo, obično sam ja taj koji osmisli šta ćemo da radimo i šta, na čemu ćemo dati prioritet zavisnosti od obaveze koju imamo. Ulazimo u našu salu, imamo svoju prostoriju, imamo svoju salu, imamo pulteve za note, imamo sve uslove za rad, počinjemo s radom. Ako ima potrebe, dogovaramo probu nezavisno, znači ne mora biti ceo orkestar, može biti gudačka sekcija, može biti duvačka sekcija, ritam sekcija, pa se to posle objedini i tako dalje i tako dalje. Ali jednim kvalitetnim radom se dođe do, naravno, kvalitetnog proizvoda. Koliko je neophodno vremena za pripremanje koncerta poput ovog koji će biti održan 21. decembra? Pa treba puno vremena zato što to iziskuje jedan kompleksan rad, jer ovo je prvenstveno timski rad, nije rad pojedinca. Znači svi mi moramo da osmislimo, da se dogovorimo šta ćemo da radimo i onda kreće svako svoj deo posla. Mi smo naravno tu usko vezani za folklorne ansamble, moramo da pratimo folklorne ansamble na nastupima.
Tako da smo vezani i za naše probe i za njihove probe da bi taj nastup, finalni proizvod bio kvalitetan i kako treba. Spomenuli ste da se prosto izvodite i pesme koje nisu sa ovog našeg podneblja. Kažite li mi, da li vaše kolege iz okoline, iz regiona znaju, su upoznati sa vašim radom i kako reaguju na to što se izvode i nešto što je iz njihovog etnosa? Pa znaju ljudi da se to tako radi i prosto je svima drago da je to tako. Recimo, mi imamo veliku obavezu prema folkloru. Pored folklora radimo sa vokalnim solistima, sa našim pevačima. To su naši članovi, neki su iz Novog Sada, imamo čak neke kolege koji su s RTS-a, ali dolaze za Novi Sad i lepo radimo. Pored toga imamo i orkestarske numere, svoje kompozicije koje pripremamo kao, ajde da kažemo, solistički nastup. Vi orkestra. Pišete, znači, pod vašom... Pa ne komponujem ja, ali radim aranžmane. Da. Nešto aranžmana radim ja, nešto druge kolege, ali to su već postojeće kompozicije. Recimo sad u narednom periodu, da kažem u drugom delu sezone, kad prođe ovaj godišnji koncert, koliko nam prilike budu dozvoljavale, ali počećemo. Nekada je postojao festival balkanskih zemalja, odnosno podunavskih zemalja, i to je bio jedan jako dobar i kvalitetan festival. I za taj festival je svojevremeno nekadašnji Markovićev orkestar imao u svom sastavu, da kažemo, kolaž kompozicija koje su bile satkane iz zemalja, iz tih podunavskih zemalja kuda Dunav teče. Pa otprilike je sad neki plan da to obnovimo, to je jedan lep kolaž. Tu će i Nemci da odigraju. Tako, internacionalni kompozicija. Da, na Holendischen Schwebe. Dobro, kažete mi, da li mogu, bit ću slobodno u stvari da vam postavim pitanje. Vi, pretpostavljam da pratite sve ono što se dešava, bare tu u muzici, kada je reč o našoj zemlji i našem medijskom nebu. Kako na vas sve deluju ove glavne struje, poput turbo folka, grand produkcije i tako? Kako vi posmatrate uopšte tako neku glavnu struju koja vlada, a deklariše se kao da je to deo našeg identiteta? Pa znate šta, vremena se menjaju, menja se i muzika, menjaju se stilovi, menja se sve, pa samim tim i ta vrsta muzike. Mi smo tu još negde na nekoj prekretnici da ne znamo da kanališemo šta je to i gde je to. Naravno, komercijala je ono od čega se živi, a tradicionalno, izvorno i kultura je ono što se voli i što treba da se neguje i da se prezentuje. Rumuni imaju jedan lep običaj. Oni kroz svoju komercijalu guraju ono što im je izvorno i narodno. I to je dobra varijanta da se to ne zaboravi. Kod nas je to malo drugačije. Komercijala ta je uzela maha, koliko je to kvalitetno ili nije, vidjet ćemo, vreme će pokazati, ali profesor jedan je jednom prilikom rekao da tradicionalac je čovek, ne znamo šta će se desiti, vremenom ćemo videti, možda će ovo što sada nama zvuči kao moderno i strano neke naša pokolenja na fakultetu izučavati kao tradicionalno za neki 20 i 30 godina. Tako da je to prosto... Nikad se ne zna. Samo za kraj bih vas zamolila ako možete još nešto da dodate vezano sad za događaj 21. decembra, a što smo ispustili? Pa evo, 21. decembra, da ponovimo još jednom, je godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković, gde će biti prikazane sve naše sekcije. Biće raznolik, šarolik program, bogat program, kvalitetan program kao i svake godine, pa eto, time pozivamo sve one zainteresovane da dođu da vide. Ja bih iskoristio priliku već kad razgovaramo o tome da naravno kažem da je prijem članstva uvek otvoren u sve sekcije, ja ću prireći o mojoj sekciji. Svako može da se prijavi. Svako može da dođe da se prijavi, ko želi time da se bavi, da nauči razne stilove sviranja koji su karakteristični za određeno podneblje, idealno mesto da se to savlada. Jedini uslov je da su pismeni muzički, odnosno da znaju note, da imaju nešto od muzičke škole, ne moraju, bilo bi lepo da su akademci, ali ne moraju biti akademci. I naravno, jedan apel školama i akademiji za neku buduću bolju saradnju muzičarima koji hoće da se opredele za ovu vrstu muzike.
Neko će se opredeliti za neku drugu vrstu muzike i to poštujemo, naravno. Ali grad, u svakom slučaju građani, odnosno naša populacija, imaju sluha za vaš posao i toliko dugo i trajete i odazivaju se uvek kad nešto organizujete, što je dobar znak. Pa, naravno. Naša kultura neće propasti. Neće propasti, naravno, dok god je kulturno-umetničkih društava i ovakvih institucija neće propasti. Dobro, moja emisija se zove Savest. Nadam se da smo uspeli da utičemo na savest ljudi koji bi trebalo malo više da sarađuju sa vama. Hvala vam puno. Hvala vam. Da. Svako je dobio svoje zaduženje. Tako je. Ovo je starija dečija grupa Kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković, uzrasta od 3. do 6. razreda osnovne škole. I evo, kao što ste videli, mi se vredno pripremamo za koncert jubilarni 72. sezona. Ova deca će igrati igre iz centralne Srbije, tako da smo spremni i željno iščekujemo. Koliko vam je teško da radite sa decom tog uzrasta? Opa, nije mi teško naopako. Ne? Ne, ni slučajno. To je zadovoljstvo mi je. Da. Ja sam inače pedagog za tradicionalnu igru, specijalista po obrazovanju, tako da ovo meni pričinjava izuzetno veliko zadovoljstvo. Divno da sam na pravoj adresi. Koliko je tradicija, odnosno te igre, koliko su važne za naš narod? Pa vrlo su važne. Deci usađujemo ono što mi vekovima prenosimo. Oni su takođe mali promoteri ovog svega tradicionalne kulture, tradicionalnog modela, tako i ove narodne igre prenosit će iz generacije na generaciju. Oni kako stasavaju, igraće naravno sve duže i duže, da će Bog da ostanu i do izvođačkog sastava, pa i duže, prenosit će danas sutra na svoju decu i to prosto tako s kolena. Oni su trenutno jedini koji sada u kulturno-umetničkim društvima prenose tradicionalnu igru. Tradicionalna igra je više u onom obliku kao što nekad bilo nema, tako da smo mi u kulturno-umetničkim društvu prinuli. A zašto nema? Pa nema je u principu zato što je ona, kako da kažem, nema je svakodnevno kao što je nekad igra. To je sad prešlo u drugi oblik, u savremeniji oblik i kroz kulturno-umetnička društva se najviše ona neguje i čuva na neki način. Da li ste vi optimista ili pesimista kada posmatrate našu kulturu, trenutnu kulturu u Srbiji, dominantne, odnosno favorizovane vrednosti, na primjer, koje se forsiraju kroz medije? Pa uvek sam optimista, ali da je dovoljno nema u medijima, to je sigurno i to je evidentno. Ja i kao i sve moje kolege već duže vreme o tome raspravljamo i na seminarima i na nekim simpozijuma, na nekim, ajde da kažem, naučnim skupovima. Stalno se govori da je kultura, da smo mi izuzetno bogat narod po pitanju kulture, muzike, šarolikosti, nacionalnih manjina, znači sve to jedna široka lepeza, širok spektar tradicionalne igre, ali naravno kao i sve što drugo nekako se čini da je uvek tradicionalna igra u drugom planu u odnosu na neke stvari koje nam dolaze sa zapada ili savremeno doba, ono što nam danas prezentuje. Pa te tradicionalne igre, ne mogu da kažem tradicionalne, mogu da kažem narodne igre, one su bile deo običaja, odnosno deo našeg naroda i tu se sve više i više gubi. Da li ste vi na tim svojim naučnim konferencijama ili bar sa nekom elitom ili nadležnim institucijama koje bi mogli nešto da urade po tom pitanju, radili, razgovarali, došli do nekog zaključka, šta bi to trebalo promijeniti, kako deca sve više i više zainteresovani za tradiciju, za rad očuvanja sopstvenog naroda? Pa ono što je sada trenutno aktuelno, bilo je do duše uvek, ali sada to nekako mi kolege smo se dogovorili da idemo u ofanzivu, rekao bih tako, to je da prezentujemo da određen broj dece i određen broj kolega koji možda sviraju tradicionalne narodne instrumente, igrači, umetnički rukovodioci, idemo po školama i vrtićima i deci prezentujemo tamo tradicionalnu igru, tradicionalne instrumente, običaje, pitamo ih koliko oni znaju o tome, od koga su čuli, ujedno dobijamo i neku informaciju sa terena, znači da li deca imaju spoznaju, da li se to dovoljno radi u školi. Kroz tradicionalni predmet u školi, koji se zove, ja mislim, baš tako i tradicionalna, sad ne znam tačno, da li tradicionalna igra ili uopšte o tradiciji, uči se, to uče učiteljica razredne nastave, mada ja mislim da one trenutno nisu toliko edukovane da mogu da rade baš u toj meri, ali eto, to je jedan od vida koji mi posvećujemo, znači sa tim našim odlascima u vrtići, u osnovne škole. Deca često se publikuju i na koncertima i u osnovnim školama, kad su dani škole,
ujedno nam je to neki stimulans za neke potencijalne buduće članove na početku sezone kad su audicije. I eto, na taj način, to je uglavnom prezentovanje kroz koncertne aktivnosti. Odlično, i vi pokazujete jednu lepšu stranu Srbije. Hvala vam mnogo na ovom intervju. Hvala i vama. Suzana, ja sam čula da je biti dirigent nešto jako zahtjevno i jako teško. Koliko je to tačno? Pa, poprilično tačno, pošto mi moramo da budemo upućeni u mnoge stvari što se tiče muzike, a tako moramo da budemo i pedagozi i prijatelji sa pevačima. Koliko je vama teško? Pa, obzirom da sam mladi dirigent, to je još teže, ali ne toliko teško da bi sad ono osjećala neki umor i sa zadovoljstvom radim to. A tu mora da postoji jedna posebna veza između hora i vas, tako? Naravno, veza koja nije tu odmah. Da. Nego je potrebno vreme da se izgradi. Da. Za 21. decembar ste spremili dve kompozicije, ili tako? Jeste, to su Bogorodice Divo, Roman Hurko i Prende la Vela, jedna zanimljiva španska kompozicija, brža onako. Ali je zahtevna, ili tako? Pa zahtevna, i također imamo pratnju Tarabuke, tako da uglavnom publika voli da je sluša, zato što je onako igraškog karaktera. Da, da. I koliko ste se dugo spremili za ovaj koncert? Spremamo se. Pitam koliko je to tehnički potrebno, neophodno vremena da bi se spremile te dve zahtevne kompozicije? Pa skoro godinu dana, mislim, ali to su naravno i druge kompozicije, tako da sve ukupno nekih godinu dana rada. Znam da je za folklorni nije toliko, ne postoji tako striktna pravila za učlanjenje, ali za hor opet deca, odnosno omladina, moraju da imaju neki poseban talent, ili tako? Tu prosto čovjek mora da ima sluha. Mora da ima sluha, ali pre svega mora da voli horsku muziku. Da, to je još bitnije od svega. Dobro, Suzana, da li biste vi kao dirigent želeli još nešto da istaknete sad vezano konkretno za ovaj 21. decembar i da li možemo da pozovemo u vaše ime članove koji su zainteresovani da budu deo vašeg hora? Naravno, prvo pozivam sve da prisustvuju i da uživaju u našem koncertu, pošto će sve sekcije KUDA učestvovati, i naravno pozivam sve nove članove koji vole horsku muziku i koji bi voli da se pridruže nama i našem druženju. Da, u Kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković u Šumadijskoj 6. Hvala, Suzana. Molim. Poštovani gledalci, sa nama je gospodin Slobodan Telečki Boža. On je umetnički rukovodilac Dečijeg narodnog orkestra i škole gitare. Veoma interesantno. I u oba segmenta će predstaviti našu omladinu i decu 21. decembra na Spensu. Dobroveče, Božo. Vi ćete to bolje objasniti nego ja. Pa jeste, evo, prvo je, ja kada sam došao, prvo je nastala ta sekcija Dečiji narodni orkestar i onda kasnije smo formili školu gitare. S tim da, Dečiji narodni orkestar, tu je jedan sastav, reprezentativni sastav dece koji uglavnom idu u muzičku školu, a ovdje što se tiče škole gitare, mi od, znači, od samog početka učimo decu, znači od totalnog početka, znači početnike i naravno neko ko je hteo da se malo usavrši i tako dalje, imamo tri nivoa što se tiče škole gitare. A što se tiče programa za 21. pa nastupit ćemo, ja to tako kažem, Na četiri fronta. Naime, Dečiji narodni orkestar će pratiti dečiji folklor mali. U tom Dečijem narodnom orkestru su deca koja su uzrasta u proseku 13 godina, 14, tako tu negde. I pratit ćemo tri koreografije sa koleginicom koja vodi tu decu malu, Katarina Mijedragović. I također od Goran Stankov, koji ima tu najmlađu grupu, i njihovu grupu ćemo pratiti folklor. Onda imamo svoje solo tačke, odnosno Dečiji narodni orkestar ima dve numere. Jedna je instrumentalna, svirat ćemo Georgi Voro, a druga je, imamo vokalnog solistu, također devojčicu Katarinu Popović, koja će izvesti jednu pesmu Pod gorom se šetalo devojče, i škola gitare će biti zastupljena sa jednom numerom, a to je Tiko Tiko. Brazilska je jedna poznata kompozicija. Da. Eto, ne bih nikad povezala gitaru i folklor. Prvo da... ja sviram gitaru i tako da
zato istog razloga je škola gitare. Vi ste svirali po bendovima modne, tako i dan danas. Pa ja sviram, da, ali ne bih rekao bendovi, mislim, to je onako više rokerski naziv, ja nisam svirao rokerole. Ali što je prva asocijacija, da, da. Orkestrima i tako, sastavima, ansamblima i tako dalje, raznu muziku, tako da, tako i decu učim. I samo da napomenem da, što se tiče dečeg narodnog orkestra, tu nije naziv narodni, ali u suštini mi radimo svaku muziku, onako lepu muziku koja nama se sviđa, da veremo i to uradimo, prvo naučimo. Kako ja vidim, ovde nije ni manjak talenta problem, niti len, ovde sve ljubav nekako nadomesti kod vas. Naravno, ovo je amaterizam, ovo je amatersko kulturno. Amaterizam je, u stvari, ljudi ne znaju da je amaterizam, u stvari, potiče od reči amar ili amor, ljubav, da, ljubav da. Prema poslu, a ne da. Da je to manje, čak amateri umeju da budu mnogo uspešniji od profesionalaca, zato što je to njima iz ljubavi, a ovi rade to zato što moraju i tako, to je. Dobro, da li smo nešto zaboravili da kažemo vezano za 21. decembar, ili ne mogu da odim da vam postavim još jedno pitanje? Ja mislim samo da je u 19 časova na Spensu, to je dovoljno, pa eto, ko dođe, dobrodošao. Kažete vi meni, od kad svirate gitaru? Pa recimo od 1980. godine. To, koliko ste godina? 40 godina. 40 godina. A zašto ste se baš za gitaru odlučili? Slučajno, eto tako. Ne, ni... To mi živo zanimljivo. Gitaru su mi stavili u ruki i to sam svirao. Eto, tako, da. Da, da. Eto, baš posebno. Posle sam se malo bavio i drugim instrumentima, pošto pišem aranžmane, onda malo morate poznavati. Na kraju muzičku sam morao i klavir da završim i onda sam malo upoznao harmoniku, violinu i tako dalje, bas i tako, sve te neke instrumente. Jedino duvače, nemam pojma. Da, da. Ovo ostalo. Da. Volite li ovu našu savremenu muziku? Volim, koja je dobra, znači, ja sad ne bih da ulazim u tu diskusiju. Na kraju krajeva, mi ćemo sad izvesti jednu novu najnoviju komponovanu pesmu upravo, ali u maniru jednom naše kulture i tradicije srpske, pre svega, jer ovo bilo, mislim, nema veze, mi radimo i druge kompozicije drugih naroda i tako dalje, kažem, ovo je sad slučajno, ali je, evo, Pod gorom se šetalo devojče, ekskluzivno, to je pesma koja je komponovao pre nekoliko godina i komponovao je Vlada Panović, inače koji je sad trenutno šef Narodnog orkestra Radio Televizije Srbije. Da. I to je baš i tekst i kompoziciju napisao, predivna pesma, mislim, to možete čuti na YouTube ima, da se čuje, posluša. Ali gospodine Bože, vi znate da je danas sve u marketingu skoro. Da. Yes. Evo, naprimjer, vi pišete kompozicije, ukoliko vas to, nemate jak marketing iza toga i koliko god kvalitet danas bio u pitanju, bez marketinga, nažalost, čovjek nekako ne može ni da isforsira pravu vrednost. Jeste, jeste, tako je. Nažalost, kultura se svodi na to da sami morate, znate kako kad me pitao, onako najbrže kad kažem, kako je to u kulturi, ja kažem, pa znate, morate još malo iz svog džepa da dodate, pa onda to sve ide kako treba. Eto, da, mislim, da. Šta da vam kažem. Hvala vam mnogo na ovo ide. Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali zajedno sa mnom i sa mojom ekipom večeras u kulturno-umetničkom društvu Svetozar Marković. Mislim da nije ni neophodna neka posebna odjava. Čuli smo sve ono što nas je zanimalo, naučili smo mnogo toga, obratili smo pažnju, istakli smo šta to sve treba favorizovati, pogotovo u medijima, a i u duhu današnjeg vremena, bar kada su u pitanju naše izvorne prave tradicionalne vrednosti. Hvala vam što ste bili za emisiju Savest.